Vojvodinu. Dakle, obišli smo skoro celu Srbiju i na početku emisije ste mogli da vidite kako teče žetva ječma u Rumi. A sada da vidite kakvi su prinosi u Bečeju. Žetva ječma u Bačkoj je uveliko u toku. Vreli dani sa temperaturama od preko 35 stepeni možda nisu bili prijatni po gradovima, ali što se tiče žetve, bolje vreme nismo mogli da poželimo. Radovan Josimović iz Bečeja nema svoj ječam, međutim bavi se pružanjem usluga žetve, tako da je krenuo da prvo skida ječam svog prijatelja Galetina. Strahovanja da bi ječam mogao da počne da klija zbog kiše proteklih dana, zapravo nedelja, su se pokazala kao neosnovana. Ječam je odlično kvaliteta ove godine. Žetva je počela proteklih par dana, neki su krenuli, evo mi smo danas izašli prvi put sa kombajnom da probamo da vidimo kako će to ići. Ide dobro, za sad nemamo nikakvih parova, ječam lepo izgleda, još ne znamo koliko će biti po katastarskom jutru, ali za sada sve ide po planu. Da li ste merili vlagu ječma, da li je dovoljno prosušen ovo vreme, kako mu prija ovo sunce koje je upeklo ovde? Pa, vlagomer nemamo, mi to šac metodom, po zubu, grizemo, sad kakvi su nam zubi, ako koji hoće da ispadne, to je to. Ma vidi se po suncu, sunce je baš užeglo proteklih par dana, evo i sada, blizu 40 stepeni, nije nam lako ni kombajn ni nama, ali ječam je suv. Sigurno oko 11 vlage, možda malo jače, ali suve, tu nema greške. Vidi se po njemu po vlaci, tako da nema. Pa žetva ječma, mi smo danas počeli prvi dan, neki su počeli još pre dva dana. Usevi ne izgledu loše, rod će biti, ja mislim, solidan. Ispod 3 tone neće biti po jutru. Po jutru, baš dobro zvuči. Da, po jutru ispod 3 neće biti. E sad, koliko će ga biti više, samo što nam se cena ne sviđa. Cena nam je mala, nude nam tu 16-17 dinara, a to je mizerija. Prošle godine smo dobili 21 dinar za njega, sad je pao na 17-16. Da li mislite da je to realna cena? Nije realna. Svi su inputi otišli gore, a naša roba je pala dole. To nije uopšte realno, mislim. Šta ćete vi da radite? Pa mi ćemo nešto dati na čuvanje, nešto ćemo gurati kroz stoku. Pošto imamo to, imamo bikove i onda ćemo to kroz bikove nešto progurati, a nešto ćemo prodati, pošto ne možemo sve ostaviti, nemamo skladište, toliko ostavit ćemo ga na čuvanje, čekati cenu, pa ćemo ga onda prodati kad mislimo da je najbolje. Sorta ječma je Nonius. Očekuje se prinos od oko 3,5 tona po jutru, što je odlično ako imamo u vidu da se radi o zemljištu pete klase, praktičnom pesku, gde kukuruzni ne može da se uzgaja jer izgori zbog visoke temperature u avgustu. Nonius je inače rasa radnog konja, a po njoj je ječam dobio ime. I stvarno iskustvo je pokazalo da je Nonius odličan konj za posao za naša polja što se tiče ječma. Iako je star 20 godina, s druge strane što se tiče kombajna, klasov stariji kombajn sa P450 dobro naštelovan i utegnut, savršeno skida kao barucu ječa. Radovan je skida u žetvi po 30-40 hektara žita dnevno. U bunkir može da stane 4 tone pšenice ili ječma, tako da se kombajn prazni posle svakog skinutog jutra otprilike. A ovo je sorta Nonius novosadski. Nije semensko. Ovo je druga reprodukcija. Prošle godine smo sejali semensku, a sad smo sejali ovo sa tavana. A i prethodnih godina smo sejali po 10 godina sa tavana i Nonius se najbolje pokazao. Nonius, dakle? Da, novosadski. I mi smo jako zadovoljni s njim. Ali čak ne mora ni sertifikovano seme, jel? Ne mora sertifikovano sa tavana, provejamo ga na trijeri, u mašinu i teri. Kad je ovako, kad je kasnila setva ječma, kad je posejan, šta je primio đubriva, kako je to izgledalo, pošto baš dobro sad izgleda u ovom momentu i došla je nizak, što je interesantno. Pa, setva nije kasnila, on je posejan u roku tu negdje oko 15. oktobra. Je posejan, dobio je linzer 3.15-ke, nismo mnogo bacili, bacili smo 100 kila po jutru i dobio je u proleće 100 kila sana po jutru. Jer prošle godine smo se opekli, bacili smo mu više đubreta, pa nam je polego, nismo mogli da ga pokupimo. I sad smo mu smanjili đubrenje da bi on ostao upravo. Kad nam polegne, onda još više izgubimo, ne može da ga skupimo. Znači, ipak ovako pre strana đubriva taj linzer se ste koristili? Ja sam sa linzerom jako zadovoljen. Njemu je negde 6,5 do 7 km, 7,5 na sat ide. Znači na dan možemo da skinemo, kad bi se krenulo tu od nekih 8 ujutro, ko bi vreme dozvolilo,
pa do 6-7 uveče može da skine 30-tak jutara na jednom mestu, čak možda malo i više. Da nema nekih zastoja, kvarova, nafta, filteri i tako to. Može da se uradi, dosta da se skine. Ipak, dakle, 30 do 40 jutara dnevno, a ne hektara, kako smo rekli malo pre, mala ispravka. Ali ono što sve muči u ovom momentu je, naravno, cena ječma. Maltenik se ugovarao sa nekim proizvođačima zaštićenu cenu 21 dinara za pivski ječam. Međutim, izgleda da ne možemo da očekujemo tu cenu za stočni, to nije dobro. Problem niske cene ječma stvara i problem kombajnerima, pošto onda ne može da se odredi ni cena usluge. Malo ljudi njega uglavnom seju i to će biti gotovo za 4-5 dana, to nema, izaće 5 komba i uradit će to što ima. Jer ljudi su odvikli, onaj proletni smo pre mnogo sejali, pre 20 godina, posle su nam jako podbacili ti pivarci i svi su odustali. I sad je to sporadično tako koji ljudi seju ječam uopšte. Ali najviše stočni znači? Ali najviše stočni ide, da. Najsigurnije. Protekli godina smo i znali mesec dana pre koja je cena usluge i to. Sada pravda vam kažem, ništa ne znamo. Ne znamo ni to neki odnos pravimo spram cena, ječma, žita i tako to. Dva metra pšenice ili ječma u katastarskom jutru plus 10 litara nafte. Ali sad pravda vam kažem, ne znam ni koja je cena ječma ni koja je pšenice. Tako da radimo samo da se uradi, a šta će biti, kako će biti, ne znam, dogovorit ćemo se. I radimo ne samo onim nekim stalnim mušterijama, proverenim, ne radimo, nove ne uzimamo jer su to redovne platiše, imamo dužnika par godina unazad, tako da trošimo naftu, trud, snagu, bolje onda džaba sediti nego džaba raditi, neka stara poslovica koja nisu to ljudi. Se uklapate u 2 metara žita, što bi se reklo, i 10 litara nafte, koliko tu uopšte ima zarade za kombajnera, pošto i nafta košta dosta? Pa nafta nam je jako velika stavka, ali uklapamo se ako nemamo nekih kvarova. Ako neka remenica ode kajš ili tako to, nema zarade, ceo dan radiš za nulu. Eto sad ta nafta, trošimo mi tih 10 litara, trošimo i više, zavisi od parcele do parcele, udaljenost od mesta, kolika je površina, koliko imaš, ali sve u svemu radimo, idemo, guramo, pa ima, nije da nema, ima, može da se zaradi. Pratit ćemo naravno ovih nedelja šta se dešava sa cenom ječme, jer je to samo uvertira za najvažniju stvar koja tek dolazi, žetvu pšenice. Videli ste ovako tokom ovog priloga cene koje smo emitovali sa Novosadske berze, uključujući i cene terminskih isporuka za soju i suncokret ove godine. Treba to uzeti s rezervom jer tu uvek ima špekulacije naravno. A sad glavna špekulacija ili glavno pitanje je koliko košta pšenica u Srbiji u ovom momentu, verovali ili ne, niko ne zna. Zvali smo velike otkupljivače pšenice, nijedan nije želeo da kaže koliko košta pšenica u ovom momentu, po kojim će cenama oni otkupljivati. I zato, osim ako vam novac nije baš hitno neophodan, sačekajte s prodajom. Jer neke prognoze analitičara kažu da će odmah posle žetve, dok se malo ovako opljačkaju poljoprivrednici koji svake godine, cena otići na 20 dinara, što je bilo nešto realno. Trenutno se špekuliše sa 17-18 dinara. Ali kad smo kod para, Goran Vasić ovde iz garantnog fonda Pokrajine Vojvodine. Garantni fond je, gospodine Vasiću, izašao sa jednom zanimljivom ponudom za poljoprivrednike koje se tiče ukrupnjavanja poseda zemljišnjih. O čemu se radi, kakav je to program u pitanju, kako poljoprivrednici mogu da kupe zemlju ovako jeftinije? Zahvaljujući podršci 4 za sada banke, velike banke koje operišu na našem tržištu, to je kredit... Može će biti još, dakle, ne samo 4. Da, da, ali za sad smo potpisali ugovor sa ove 4. Koje su uslovi? Znači, uslovi su sledeći, da morate imati registrovano gazdinstvo, da imate manje od 50 hektara, jer je upravo ova mera namenjena ukrupnjavanju poseda. Onim malim i srednjim farmerima koji bi trebali otprilike da dobace tu granicu od 50 hektara koja se procenjuje za naše uslove da je neki optimum da biste bili konkurenti u budućoj tržišnoj utakmici. Da spomenemo samo neke podatke, u našoj zemlji trenutno je prosječan posed veličine 5 hektara. Slovenija koja ima mnogo manje obradivih površina ima 6 hektara prosječnog gazdinstva, a u EU je ono 17,9 hektara. Znači da je potrebno, pored dobrog iskorišćenja poljoprivredne mehanizacije i da biste imali jaču budućnost, u pregovaračku poziciju sa bankama, da imate malo više nepokretnosti u svom portfelju. Gospodine Vasiću, svako želi naravno da kupi zemlju i da dođe do što više zemlje. Cena zemljišta je eksplodirala prosto. Osim naravno ako niste došli negdje iz Saudijske Arabije, onda vam je isto.